Jovica se bavi uzgajanjem sira. Kako on to radi, imali smo priliku da upoznamo, da nam je on ponešto i objasnio o svemu tome, ali i otkrio kako je počeo tim da se bavi. On ima mnogo vrste sira koji se razlikuju po boji, ukusu, ali i po starosti. Neko bi rekao da se sve to desilo igrom slučaja, međutim, ja imam prijatelja, jednog ikonopisca koji kaže da ništa nije slučajno u životu. Upoznao sam gospodina Hajca Pitera Telmana preko mog prijatelja Milovana Lekića i čoveka, Švajcarca koji živi godinama kod nas i koji je ovu tajnu ljubomorno čuvao mnogo godina. Na jedan specifičan način uspeli smo da ubedimo Čika Hajca da nam pokloni taj recept, da nam objasni kako se radi, da nam oda tu tajnu. I onda smo ušli u vode gde smo počeli da radimo tipičan švajcarski brski kačkavalj, to je ovaj ovde, to je Hajncov recept, a sve ovo ostalo što vidite dimljene u pepelu sa raznoraznim začinima, počevo od šafrana, zlata ili timarija, kolijandera, mediteranskog bilja, kurkume, žalfije, to je neka moja težnja za Mediteranom na kom sam proveo 20 zadnjih godina. I onda sam uspeo da sparim te dve ljubavi, znači stvaranje sira i kuvarstvo i začinje. Znači, začini su nešto u čemu ja uživam. Odreagovalo je fenomenalno, znači, ako krenemo od one Grčke koju smo već danas pominjali, Pan Metro, Ariston, sve što je u meri je savršeno. Kad je sve u meri odnos začina, sira i temperature, vremena, onda dobijamo nešto poput ovoga. Jedan proizvod koji ima predivan ukus, koji nema rok trajanja i koji je živ, koji se iz vremena u vreme menja. Sasvim je drugačiji na početku, kad postaje kačkavalj posle nekih mesec i po do 2 meseca najmanje bi trebalo da prođe da bi bio kačkavalj, znači pre toga je sir, običan mlad sir. Sa 2 meseca postaje kačkavalj, ima jedan specifičan lep ukus mladog kačkavalja, sa vremenom prelazi u druga stanja i dobijamo te bakterije žive, raste, razmnožavaju se, menjaju se i dolazimo do drugih ukusa, dolazimo do sira poput ovoga ovde gore koji liči na parmezan. Nema rok trajanja, nema hemije u sebi, radi se kao što je rađeno pre mnogo godina. Na osnovi mleka, svežeg mleka, da li kraljeg, da li ovčijeg, da li kođeg, za sad nemam ovčijeg. Kažem, ponovo se vraćam na dodatak tih biljaka, najbitnija stvar znati koliko kog začina dodati na koju količinu sira i dolazimo do jednog proizvoda za hedoniste. Koliko je to kod ljudi, da kažemo, nailazi, da kažemo, ne na podršku, ali na to da oni kupuju zapravo sam sir u našoj zemlji? Pa, moram da priznam, ovo su vinski sirevi, sirevi za uživanje. Znači, on nije da čovjek naseče krišku sira ubaci u salatu ili sedne pojede krišku sira sa prženim jajetom ili sa kriškom hleba. Ovo su sirevi za uživanje, za poznavalce, za ljude koji su hedonisti, koji uživaju u dobrom vinu, u dobrom siru. Sir i vino su nezamislivo dobra kombinacija. Tako da ovo nije sir da bi čovjek sad seo pa pojeo pola kilograma ili šta ja znam, 200-300 grama. Ovo je za uživanje, da zadovolji neca, da zadovolji ukus dobrog poznavalca hrane. A kada kažemo bar 200-300 grama uz neko dobro jelo, postoje li takve sireve koje vi imate isto vezane za kačkavalje, da i takve? Pa može, ovaj sir može da se veže uz jela, može da se priprema kao jelo, može se radi sa njim mnogo toga, ali kažem, prvenstvena njegova namena je sir koji prati vino. Recimo ovaj dimljeni sir, koliko je on tražen na našem tržištu i kako se on sprema? U zimskom periodu je vrlo tražen. Preko leta čak izbjegavam da ga pravim zato što su to već neke druge temperature. Inače, za sir najbitnija stvar je temperatura i vreme. Znači, mnogo je bitno na kojoj temperaturi se zaseje ta kultura koja će da stvori te bakterije da bi došlo do sira. Mnogo je bitno na koju temperaturu će da se osuši to zrno u početku, na kojoj temperaturi će da bude u presiji dok se presuje i na kojoj temperaturi će ovde da sazreva, koja sada je trenutno negde oko 17 stepeni, to je malo pobegla, inače bi trebala da bude oko 15, od 12 do 15 stepeni.
Preko leta ga ne radim zato što, dimljeni bar ne radim zato što je neke veće temperature i ne mogu to da postignem, jer mi treba rashladna oprema, treba mnogo toga da bi zadržao se na tim temperaturama, imao hladan dim i ostalo. Njega ima isto i sa žalfijom, sa sremošom, sa tucanom paprikom. Traži se, prilično naši ljudi vole. Jedna od hedonističkih igrački, da tako nazovem, nezamisliva je trpeza, dobra trpeza gastronomska za ljude koji uživaju u dobroj hrani, bez sira, bez vina, bez dobrog dimljenog mesa, bez tako probne. Ipak su ovo neke delikatesne stvari koje nisu za svakodnevnu upotrebu, ali su za zadovoljenje strasti, da tako kažem. Da ljubav prema kulinarstvu, ali i siru, odnosno uzgajanju sira, Jovicu čini srećnim i punim elana, imali smo priliku da vidimo, ali i da ponešto iz svega ovoga naučimo.